Ovdje imam 300 ml tople vode i jednu kašičicu suvog kvasca razmutit ću u toploj vodi. Kvasac sam razmutila, ostavit ću ga sa strane, a sada ću smešati suve sastojke. Treba mi 230 g integralnog brašna, zatim 60 g mlevenog lanenog semena, 50 g suncokreta, 50 g semena bundeve i 50 g susama. I dodat ću soli, jednu kašičicu, vi posolite po svom ukusu. Sada dodajem razmućen suvi kvasac i sipam preko suvih sastojaka. I sada ću sve promešati i sjediniti. Evo ovako treba da izgleda smesa i sada ću je prekriti sa folijom, činiju i ostaviti sat vremena na toplom da se malo aktivira kvasac. I evo nakon sat vremena stajanja kako izgleda testo. Sad ću skinuti ovu foliju i premesit ću. Vidite kako je fino nadošlo i samo ću ga ovako malo premesiti. Sada će mi trebati tegle. Koristim tegle sa širim otvorom, da može hleb lakše da izađe. Ove gumice ćemo skinuti, sada nam ne trebaju. Zatim ću svaku teglu premazati sa uljem, dno i sa strane. Sada ćemo napuniti premazane tegle. Kod mene je jedna veća, jedna manja, nema veze, u svakom slučaju punimo ovu veću do pola. Kada stavite testo, uvek malo pritisnite da se lepo sabije i da izađe vazduh. Evo pogledajte dokle sam napunila tegle, do polovine, zato što će i stajati još 20 minuta i malo će narasti. Sada ću i obrisati, gde smo ovo isprljali, da to sve lepo bude čisto. Dobro obrišite i vrh, da može da nalegne poklopac lepo. I ostavit ću ih sada ovako da stoje 20 minuta, taman dotle ću da uključim rernu da se zagreva na 200 stepeni. I evo nakon 20 minuta stajanja, rerna se ugrela i sada ću samo malo dosko premazati hleb sa uljem. I sada ću ovako tegle staviti na hladnu rešetku i to nosimo u zagrejanu rernu i sad ih nosimo na pečenje da se peku 45 minuta. I evo nakon 45 minuta hleb je ispečen. Ovako imajte ove zaštitne rukavice jer su tegle veoma vrele. Ove Dichtung gume za tegle držala sam u vreloj vodi da se dezinfikuju i sad ćemo postaviti na zatvarače. Pomozite se sa krpom jer je tegla izuzetno vruća. Evo ovako. I tako ćemo odraditi i drugu. I tegle ću sada zatvoriti i ostaviti ovako da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, nosite ih na tamno i hladno mesto i može vam trajati do godinu dana. Teglu ću okrenuti na drugu stranu, prekrijete sa krpom i ostavite da se hlade. Tegle su se malo prohladile i ja ću sad otvoriti jednu teglu pa da vidimo kako hleb izgleda. I sad ćemo ga izvaditi. Vidite kako lako izlazi.
i polako izvučemo. I evo, pogledajte kako izgleda hleb, kako ima fantastičnu teksturu, kako je fino mekan, izuzetno je ukusan i mirisan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo hleb iz tegle koji možete čuvati i do 12 meseci. Uz ovaj hleb nikad nećete biti gladni. Idemo! Prvo što će mi trebati je 400 g pasulja iz konzerve. Otvoren pasulj sipat ću u činiju. Tečnost iz pasulja nemojte bacati, izuzetno je hranjiva. Pasulj ću usitniti sa štapnim mikserom. U ispasiran pasulj sipat ću 200 g ovsenih pahuljica. Dodat ću 50 g lanenog semena, 50 g semenki bundeve, 50 g susama, 50 g semenki suncokreta, 20 g čija semena. Ja sam koristila ove semenke, a vi možete napraviti kombinaciju koju god vi želite. Dodat ću 20 g ljuspice psilijuma, njega ne smete izostaviti jer on je za beskvasna testa i njega možete naći u prodavnicama zdrave hrane. Dodat ću jednu kašičicu soli. Na kraju dodajem mešavinu orašastih plodova, 150 g, ovde imam orah, badem i lešnik. Na kraju dodajem pomešano 170 ml vode sa 20 ml ulja. I na kraju ću sve ovo dobro izmešati i sjediniti. I evo kako treba da izgleda smesa. Dobro umesite, pogotovo ovsene pahuljice da lepo sve upiju. I sad ćemo ovo ostaviti po strani dok ne pripremimo tegle. Hleb ću ispeći u teglama koje se šire ovako pri vrhu da možete lakše da izvadite hleb. Hleb nemojte peći u klasičnim teglama jer nećete moći izvaditi hleb. Gumeni zaptivci koji idu na poklopce, njih sam skinula, oni će mi trebati kasnije. Sada će mi trebati malo ulja da podmažem tegle da bi mogli lakše da izvadimo hleb. Premazat ćemo teglu sa svih strana. Tako ću raditi i sa drugom teglom. Rernu uključite da se zagreje na 200 stepeni, a pre toga izvucite rešetku ili pleh, jer ne sme se zagreje, treba da bude hladno. I sad krećemo da mešavinu punimo u tegle. Uzimate deo po deo i bitno je da dobro pritiskate, da se sav vazduh sabije i da izađe. Da lakše posle kada izvadimo hleb, da može lepo da se seče, da se ne raspadne. I sada poravnjajte hleb odozgo sa špatulicom. I ovako ću napuniti sada i drugu teglu. Ja ovdje imam dve različite tegle, dve različite veličine, to nije ni bitno, možete koristiti manje, možete vi koristiti veće. I još mi je ostalo da odozgo premažem sa uljem hleb.
Tegle sa hlebom stavljam na hladnu rešetku i nosim u zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 70 minuta. I evo nakon 70 minuta hleb je ispečen. Gumene zaptivke sam sterilizovala u vreloj vodi i sada ću ih prvo obrisati. Evo, stavili smo ove plastične zaptivke. Neka vam neko pomogne, pošto je veoma vrelo i mora neko da vam pomogne. I sad ćemo zatvoriti teglu. I idemo i drugu. I ovako pripremljene tegle okrenete naopako i pustite da se postepeno ohlade. Kad se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto i možete ovako pripremljen hleb čuvati godinu dana. Ja ću sad ostaviti da se ohladi pa ćemo kasnije vidjeti kako taj hleb izgleda. Evo, tegle su se ohladile i ja ću sada otvoriti i izvaditi hleb da vidite kako to izgleda. I evo, pogledajte kako on sada lagano izlazi iz tegle. I evo, sad ću iseći da vidimo kako on izgleda. Pogledajte, fantastično. A sad ćemo iseći i drugo parče. I videli ste kako se veoma lako i brzo priprema ovaj hleb. Uvek ćete biti siti uz ovaj hleb. Možete ga pripremiti i imati ga kada nema struje i kada dođu teška vremena. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! U 470 ml mlake vode sipat ću jednu kašičicu suvog kvasca i razmutit ću. Kvasac sam razmutila i sada mi je potrebno 600 g pšeničnog belog brašna tip 400 meko. Sipat ću kašičicu soli. So dodajete po ukusu, koliko volite slano testo. I sada ću dodati rastvoren kvasac. Pa ću sve zamesiti valjačom. Testo ćemo izraditi ovako samo sa valjačom, nećemo ga mesiti rukom. I evo, kada sam ovako lepo izradila testo, ovako ono treba da izgleda. Sada ću činiju prekriti sa folijom i nosim na toplo mesto da stoji sat vremena. I evo, posle sat vremena, kako izgleda testo, fino je naraslo i sad ću skinuti foliju. Sada će mi trebati tegle, skinut ću ove gumice i gledajte da tegle budu šire na vrhu da može hleb lepo da izađe. Zatim ću tegle premazati sa uljem, dno i sa strane. I ovako nadošlo testo, samo ćemo ovako sa špatulicom malo prebaciti, pa ćemo sipati u teglu. I testo samo ovako izvucite sa rukom i sipajte u teglu. Testo napunite do polovine tegle. Evo dokle sam napunila tegle i sada ću pritisnuti sa špatulom da fino ono svuda nema vazduha.
Tegle očistite da testo može lepo da izađe i poklopac da lepo nalegne. I ovako pripremljene tegle stavljam na hladnu rešetku od rerne i nosim u zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 40 minuta. Evo, hleb je ispečen, vidite kako divno izgleda i uvek imajte ovako zaštitne rukavice jer su tegle veoma vrele. Gumice sam držala u vreloj vodi i sada ću ih staviti na poklopac. Opet koristite zaštitne rukavice i navucite na poklopac. I sada ću tegle zatvoriti i ostaviti da se ohlade. I evo, tegle su se ohladile i ja ću sad otvoriti da vidimo kako je hleb ispao. I polako ga izvući iz tegle. Evo, sad ćemo iseći hleb da vidimo kako je on ispao. Lep je, mirisan, mekan. Odličan je. Evo, pogledajte kako je mekan. I ovako pripremljen hleb, ako uradite sve kako treba, može da ga čuvate u podrumu na hladnom mestu do godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!